Danas idem da fotografišem jedan neverovatan automobil. Radi se o jednom starom Miniju u čiju restauraciju je uloženo jako puno vremena, pažnje, entuzijazma i na kraju para. I sada ću da pozovem vlasnika i mog druga Avrama da nam kaže par stvari o ovom automobilu. Dobro jutro. Dobro jutro, Marko. Nisam te probudio, nadam se. Rano ranijac. Dobro, znaš šta me zanima, znaš zašto sam te zvao, želim da mi kažeš nekoliko reči o tvom dragom voljenom Miniju, otprilike to gde si ga nabavio, šta je sve urađeno na restauraciji, gde si nalazio delove, koliko je to sve trajalo i na kraju i koliko je koštalo. Malo ovdje prekida internet, ne znam da li kod tebe ili kod mene, da li se čujemo? Ja bi trebalo bi da se čujemo, samo ti priči pa ja mislim da će ovo da... Pa šta da ti kažem, mini sam krenuo u ovu priču pre možda jedno, pa već 10 godina, možda je malo jače. Tako što sam taj moj prvi, da kažemo, stari automobil kupio od jednog mog već sad pokojnog druga i prijatelja Ljube Mandića, koji je bio čuveni restaurator beogradski upravo tih automobila starih, Engleza, BMW-a i tako dalje, a još čuveniji baletan u Narodnom pozorištu, pošto je on bio profesionalni baletan, a bavio se hobijem, znači hobi mu je bio restauracija i ljubav prema tim starim automobilima. Tako da sam ja od njega kupio taj auto koji je bio u katastrofalnom stanju. Znači da čovjek prođe pored kontejnera, kad bi ga vidio pored kontejnera ne bi se okrenuo. Ali pošto je auto bio njegov i pošto ja znam šta je on sve uradio i kakve automobile je restaurirao, i ti danas automobili su u BMW-ovom muzeju u Beogradu, neki od njih, naravno ne svi. Tako da sam ja ušao u tu priču sa njim i to je trajalo, boga mi, jedno 3-4 godine i to svako ko je ušao u taj svet zna da je to mukotrpno majstora koji naravno tu treba da sve kako. Tako da smo delove tražili svuda po Engleskoj, Italiji, dolazili su sa svih delova. Moj dobar prijatelj koji inače u Londonu živi i radi, on mi je tako donosio godinu dana delove koje sam ja poručivao, koji su dolazili kod njega u magazin i on je to donosio. I danas auto ovako izgleda kako izgleda. Inače auto iz 79. godine, ne znam da li sam rekao, Mini Morris ili Austin Morris, eto to je nekako, to je ukratko ta priča. Ali postoji anegdota kako sam Ljubu upoznao, to je bila neka minijada, možda jedno godinu dana pre nego što smo ušli u ovu priču, bila je minijada, sjećam se, u Košutniku. I bilo je puno minija i ja sam otišao ovako kao laik, gledao sam te automobile koji su bili jako interesantni, lepi, i bili su jedno 10-ak Slovenaca. Slovenci imaju te lepe minije, i gledam onako i komentarišem naglas, sam onako, pa kažem ovo ne može kod nas niko da napravi, a to je upravo bio Ljuba sa dva druga i neko od njih je prokomentarisao, ne bi se složio sa vama, kaže da to ne može da se napravi u Srbiji. I tako smo, posle krenulo naše druženje i to je ukratko ta priča. Fenomenalno, mnogo ti hvala za ovu priču, nadam se da će to ljudima da bude interesantno, ali koliko bilo meni interesantno da čujem, a mi sad idemo da se nađemo i da isfotkamo automobil. Okej, važi, vidimo se i sretan put za Italiju kad sve ovo završi. Ćao, pozdrav. Čuli ste Avrmovu priču o Miniju,
meni je ovo super interesantno i nadam se da će fotografisanje biti također interesantno. Za ovu priliku ću koristiti moj Sony A7 IV i dva objektiva, 85-icu Sigminu f1.4 Art i planirao sam da uradim par interesantnijih širih kadrova i za to ću koristiti Sigmu 1628 f2.8. Upravo sam se čuo i sa Anđelijom koja će mi biti model, dolazi kod mene da sedemo na Vespu i odemo do mosta ispod Ade gdje će fotografisanje da se desi i možemo da krenemo. Stavljam naočare za sunce. Stavi naočare za sunce, staćeš mi ovdje kod vrata i glumit ćeš mi ludilo neko, nešto. Tvoj auto, ti si izašla si u grad i čekaš do granice dođu. Da, super, čekaj da spavam. Super, samo pozica. Možeš se nastaviš malo, samo pazi da ne ogrebeš ništa. Samo pazi da ništa ne ogrebeš. Jedno da mi izgrebaš sa nekim metalnim delom, ali ako ne možeš slobodno. Slobodno se nasloniš. Pustio sam i sad ide crveno. To je to, možemo da počnemo. Prvo gledaš u mene, to je okej. Sad gledaš u stranu. U stranu, dobro. Može nešto sa prekrštenim rukama. Tako je, namunji se tako, to je super. To mi je strava. Samo da uvatim i tebe i auto. Par portretića, samo da vidim sa koje strane. Odlično, to mi je super. Tako ostani. Sad je ovo skroz širok kadar. Top, super je. Sad možda gledaš ka meni, samo da im, malo je ovaj kadar drugačiji, ali nije loše, dobro je. Sekund, još nešto. Još malo šire. Isto to, samo ćemo da idem što više, pa ćemo lako da... Strava. Ostaneš tako, samo da uradim od pozadi, nisam uradio sa ovim drugim objektivom. Unutra. Sad ćemo neku foru ruka na volan, na primjer. Viš, on ima igračkicu, pa si isti to. Pogledaj, molim te. Vidi igračkicu. Jedna ruka na volan, ovako. Voziš kao reper što vozi. Kao reperi što vozi. I bit ćeš mi namunjena. Možda može i bez naočara sad. Probaj bez. Budi ozbiljno, odlično, to mi je bolje.
Ti ideš pozadi, to, a ruka pravo, ako to je bolje. Ajde, viriš tako, sam da li bolje s ovim bolje. Tako mi viriš, tako viriš, to je super. Možeš. Ne znam da li može to isto samo da gledaš na ovu stranu. To je odlično. Snima ovo. Snima. To mi je super. Odlično. Još jedno. Skinemo malo. Ne, ova lokacija nam je stvarno vrhunska. Možemo i s ove strane, recimo, možda staneš s ove strane kao malo pre. Isto da hvatam spreda. Isto nasloniš se na vrata tu. Otvoriš vrata. Čekaj, mogu se otvori vrata. Otvoriš vrata i sad te, sad desno, top. Top, samo da vidim sad što ja vidim. Tako, ostani tako da portretić neki. Tako, ostani. Najbolje. Odlično, super. Ovo je super, vidi kako je dobro. I radi ovo. Kameni. To, gledaš kameni, to je super. To i ajde. Otvoriš vrata i to, staneš i s tim ćemo završeno, to je super. To u mene, pa sad možeš tamo. To je to. Vidjeli ste fotografije i čuli Avramovu priču o njegovom miniju i ovom prilikom ja želim da mu se zahvalim još jednom što mi je omogućio da ga fotografišem, kao i Anđeli koja mi je bila model po drugi put. Nadam se da vam je sve ovo bilo interesantno i ako je tako možete se pretplatiti na moj kanal i ostaviti like. Toliko od mene za ovu nedelju, za ovaj video i mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav svima. Ćao, čao.